ga, gurno sam petard unutra. Sad ću puknuti. Au. Znači je dosta zima. I... Pa, šta sam mogu reći? Šta? Dao petarde unutra. Čak sam... Gledam. I sada... Čak. Okej, ovo baš neće. Ovo mnogo već. Evo ga. Au. Okej. Znači ovako. O, tačno ovu rupicu, ali nema ništa posebno unutra. Znači ovo možemo lacimo. Tako. I to je bilo to.